Sa nama su momci iz Sremske Mitrovice koji su došli ovdje u Razgrad da podrže Srbiju. Zašto ste se pre svega odlučili da dođete ovdje? Odlučili smo se naravno zbog odličnih igara naše reprezentacije i vjerovanja da možemo u Evropsko prvenstvo doći i tamo ostvariti jako dobar rezultat. Makar možda neko polufinale čak rekao bi Evropsko prvenstvo. Kako vam se čini ovdje, kako se zove u Razgradu, ne deluje baš da neka atmosfera za utakmicu, kao da su Bugari već digli ruke od večeras? Tako se i čini, to je pobjeda naša sigurno, da bi kažemo i 3+ nekako, kladioničarski. Vas devetorice je došlo iz Sremske Mitrovice, šta očekujete od utakmice večeras i kako vam se čine igre Srbije u prva dva kvalifikaciona meča? Pa igre nas ohrabruju, igramo hrabro, napadamo, tako da očekujem da konačno ćemo ići na to evropsko prvenstvo posle 24 godine. Ja se nijednog u životu ne sećam, tako da nadam se da će ovo biti prvo kojeg se sećam. I to je blizu u Nemačkoj, tako da mislim da će i tamo biti velika poseta. Već planiramo da idemo i tamo, tako da bit će zanimljivo. Prvo u Mađarsku, pa onda... Šta očekujete od Srbije ukoliko se kvalifikuje na Evropsku? Koje su neki krajnji dometi? Ko može da nam predstavlja problem u Nemačkoj? Pa ne znam, najrealnije je možda ako sad vidio sam kako se dele grupe, ne znam, ako budemo, kako ide? Ako budemo imali sve pobjede, bit ćemo u prvom šeširu, možemo dobiti neku ok grupu. Ne znam, za početak bar da prođemo tu grupu nekad, pa onda šta Bog da dalje. Na jednu utakmicu svako možda pobedi. Protiv Jordana se ova selekcija mučila, da li očekujete večeras drugačiji meč s obzirom da je ovo ipak kvalifikacioni, a on je bio prijateljski? Ma da, tu utakmicu nikom se nije igralo, ja verujem. Ko će da igra protiv Jordana, tako da verujem da večeras će biti mnogo drugačije. I šta očekujete, ko može biti ključni igrač večeras? Pa ne znam, bilo ko, samo da pobedimo. Srbija će večeras u Razgradu imati podršku čak i iz Amerike, iz Filadelfije. Došli ste u Srbiju, sada ste došli i u Bugarsku da podržite našu reprezentaciju. Šta očekujete od večerašnjeg duela? Da, mi znamo da je duel veoma važan za Srbiju, tako da navijamo za Srbiju i tu smo da podržimo i nadamo se da će Srbija da pobedi. Da li ste često imali prilike da budete na utakmicama reprezentacije Srbije ili je ovo jedan prvi put? Ovo je prvi put da sada smo došli da bodrimo Srbiju. Između ostalog, za reprezentaciju igra i Dejan Jovljić koji nastupa u MLS-u. Da li ste upoznati sa njegovim kvalitetima? Da li očekujete možda od njega da bude večeras igrač odluke? Pa sve moguće, pratimo ga tamo u Americi, tako da dobar igrač, tako da je moguće da očekamo da pruži dobar rezultat. Srbija se je upisala dve pobjede na startu, nalazi se blizu prolaska na evropsko prvenstvo, pogotovo ako večeras upiše pobjedu. Da li ste možda razmišljali i odlasku u Nemačku sljedeće godine ukoliko Srbija obezbedi plasman na evropsko prvenstvo? Zavisi od kada će utakmica da bude, pošto živimo u Filadelfiji, ukoliko se uspostavi da znači posao i ovo, da može da nađemo slobodno vreme, naravno da dođemo. Šta mislite, rezultat večeras, da li imate neku prognozu? Pa ja mislim da će da bude jedno 2-0, možda 3-0. Šta ti misliš? 2-1 za Srbiju. 2-1 za Srbiju. Šta misliš, ko može da daje golove? Da li možda Jovjeljić? Tadić 2.